Ajde, dođi, prikaju mi baterija, nisam polno punjače. Cenzurisano. Ima gleda 50.000 ljudi. Opušteno, ne ide. Ne ide to na Instagram, ide na YouTube, tamo me niko ne prati, malte ne tako da. Da. Na pola puta smo, ima još toliko. Wow, kako je ovo lepa haljina. Evo ovakvu ću majicu da nabavim za let. Kako mi stoji? Dobro ti ste, odlično Marina. Jao kako si lepa. Evo nas Boki, vlogujem čoveč, imam vlog kameru. Ajde, dođi, prikaju mi je baterija, nisam polno punjače. Cenzurisano. Šta je? Cenzurišem sve. Da. Sečem, ništa nismo čuli, ništa nismo vidjeli. Gde smo došli, Boki? Si ti vodič? Ne. Ti si na putovanjima kad idemo da posećujemo istorijske znamenitosti, ti si glavni, izvoli. Možeš da pričaš. Nema veze što te gledaju okolo ljudi opušteno, to se navikneš posle par godina. Opušteno, ne ide. Ne ide to na Instagram, ide na YouTube, tamo me niko ne prati, malte ne tako da. Lagano. Ozbiljno, gde idemo? Golubačka tvrđava. Jesi bio nekad? Srednjovekovni grad. Jesi bio nekad? Jesi? Ja nisam. Sa školom smo išli. Davno, kada se renovirala i nismo išli. Bio sam dok je bilo besplatno. Tebi i dalje besplatno. Da. E da, plaćali smo ulaz samo za mene na kraju. Deca, odnosno svi mlađi od 18 godina ne plaćaju ulaz. I molim lepo, službena lica. Službena lica. Moram, dobro. Prepoznali su me. Da, piše ti na čelu. Odmah su te pitali, ste vi službeno lice? Kako se zna? Dobro, evo nam je tvrđava. Ja ću da snimam tamo šta ćemo da vidimo, a Boki će da vam priča istorijske podatke. Bravo si. Sa dna ovog jezera. Sa dna jezera. Ovako je pozvalo za neki brodić. Samo piše neka tabla. Vidim da je da. Sad. Stepenice, idemo zajedno. Hoćeš ti mene da vodiš? Ima. Visoke su. Jako. Tako. Polako. Nećeš pasti. Ajmo. Na pola puta smo, ima još toliko. Sad ćemo mi to časkom. Ajmo. Da? Golub. Kao lepo okrećenje. Imamo nešto. Da. Ali neće da te... Neće to goluba da zagadi auto. Neće ga zagaziti auto. Sklonio se nekako. To će na ulicu hoći. Gdje smo? Si se uplašio? Da. Bože da to uzme. Nećemo upasiti. Da se bezbedno.
kažem. Evo ovako ću majicu da nabavim za leto. Lako. Delovalo je kao da ćeš da se... Dobro ti ste, odlično. Jao kako si lepa. Jeste. To su princeze nosile na dvoru Nemanjić. Znači, to je tako staro. Jeste. Naša srednjevekovna dinastija. Dolazim!